kažem, ušli u fazu zastavičara i pšenica je možda kultura zajedno sa uljanom repicom koja je doživjela možda i najveći stres zbog ove suše. Nekada se žito gajilo da bi se branio suše, sad ispane ona kultura koja je u najvećem problemu, nažalost. I ono što je vrlo specifično jeste da mi jednostavno ovakoj suši, bez vlage, bez kiše, bez kapi vode koje bi preneli, da kažemo, i neke bolesti. Mi jednostavno imamo polako da proizvođači te neki međutretman pomeraju ka cvetu i da ćemo mi ubrzo, naravno što je očekivano tamo posle 6. 10. maja uveliko imati već i klasanje pšenice i neke prve tretmane.